kaže da ne mogu. Sam bila nekad manekenka ili nisam. Vežbalo se, vežbalo, ali s knjigama na glavi. Došla na red bundeva. Jer danas je dan bundeve. Volimo da je jedemo, lepa je za slikanje, dobra je za noć veštica i zdrava je pre svega. Uručit ću ovu štafetu mojom gostu da vidim kako će se on snaći. Manekin bi također mogao da bude, ali je glumac. Sa nama je Lazar Dubovac. I Sara, dolazi sa ženskom, izvinite. Zdravo! Jao, zdravo Saro, dobrodošla, ovo je pauza tebe. Ćao Saro, maši, hoćeš da mašiš? Oj, posle. Evo, ima red, maša, dobra je. Predajem ti štafetu. Znači ja sad vežbam. Da, molim te, ne znam kakav si sam. Ovo smo inače radili na akademiji, doduše radili smo sa knjigom, onako kao manekeni. E pa to, da. I tako smo šetili, ali ja sad imam Saro kao prepreku. Ali, dobro, prolaziš, ajde. Saro, ćeš da probaš? Ona je kriva. Ćeš da probaš? Neću, plaća se. Ako nije ništa za jelo, nju ne zanima. Ne. Da, da. Što kažeš? Kuhinja je njeno omiljeno mesto, tako da bi ona sada se šeta ovde i da njuška i da proveri šta sve imam od hrane. Ajde, ajde. Idi, obiđi šta sve imam. To je tvoja Sara, godinama već. 8,5 godina. O, verna znači. Da. Jel ideš njom na putovanje? Pošto znam da voliš da putuješ. Da, išao sam ranije, kad je bila manja. Vodio sam je na more, ali se plaši mora. Neće da uđe. Neće? Neće. Čak i kad je ubaciš unutra, onda ona brže ide napolje. I neće? Neće. A dobro. Pa, blago tebi, ja baš volim. Ovdje će biti neke raznih slika sa tvojih putovanja. Znam da si obišao pola sveta nešto. Da. Sa rancem na leđima. Sa rancem na leđima, da. To je ona najjeftinija varijanta. Sad kad su se otvorile granice poslednjih nekoliko godina i kada su karte avionske postale dostupne, onda ja to malo sedim, googlam, pronađem bukvalno za 5 evra avionsku kartu i odem do Italije, do Francuske, Španije, a išao sam i na drugi kraj sveta, Indija, Kambođa, Vijetnam, Tajland, Singapur. Kim ideš to sve? Solo. Tako ideš? Da, zato što taj tempo koji ja imam niko ne može da izdrži, jer ja odem na putovanje koje traje po 2-2,5 meseca i bukvalno sam svaki drugi ili treći dan u nekom novom gradu, upoznajem nove ljude, jedem novu hranu. Blago tebi! Da. Ja zavidim ljudima koji mogu to da se priušte. To vreme pre svega. Pa da, to je samo pitanje vremena, ništa drugo. To možeš kad nemaš decu, realno, da 2,5 meseca da ideš. Tako je. Da. Da, iskoristi onda dok nemaš još putuje. Imam drugare koji već imaju klince i koji stalno kukaju kako ne mogu nigde da putuju. Onda sam mi rekao daj da ja brže iskoristim. Pa to, ali stvarno. Tako je. Jeste. Jer sve ima svoje draži. I sa decom je lepo kad putuješ, malo i naporno, ali kad ideš sam to, iskoristi sad što više pa putuj. Evo, tu su sve. Ja neću da gledam. Malo sam ljubav. E, ovo je kod nas. Ovo može da ide svako. Ovo je bela stena koja je tu na 15 minuta od Beograda. Davno sam bila tamo, evo već dugo nisam. A vidiš što je lepo. I sad bi neko rekao, pogledaj blago njemu gde bio. Da, tu sam. A bio tu. Tako je. Ja živim u Dorćolu i meni bukvalno do bele stene treba 20 minuta. A čujem i voliš Beograd baš, pa mu se vraćaš. Da, stalno. Ali i svoj posao. Volim i to. Dakle, ako bi birao, mora da izabereš gluma ili putovanja, onako zauvek bi izabrao? Pa ja bih bio najsrećniji kada bismo svi na svetu govorili srpski jezik i kada bih ja mogao da putujem svuda po svetu i da igram na svom jeziku. Tada bih bio najzadovoljniji, ali pošto znam da to nije moguće. Kako si lepo spojio. Da. Mudar si, mudar, dobro. Onda biram glumu i putovanje povremeno. Dobro, ajde neka ti bude. Ajde, ajde, ajde. Lazare, u kujinu. Pošto znam da umeš da kuvaš i ovaj tvoj recept baš. Jeste. Ovo je samo da spustim ovaj Sarin povodac. Saro, dođi vamo kod nas. Saro, gde ne stane, vi čujete. Pa Sara je sad otišla da obiđe malo studio, verovatno da proveri kamermane, snimatelje. Samo da operem ruke, pošto sam držao ovaj povodac u rukama. Sara mora to da sve ispita, da vidi. Eme, Maš, vidim i rep odavno. Ja je vidim rep, neka. Jer posebno je kod naše Marine, pošto ona voli kućiće i sigurno je tamo negde konfiskovala. Da, i Marina mi je rekla da ima psa. Jeste. Zojka, njena je jedini pas koji ovde dolazi, sada evo i tvoja Sara. Ovo je moj recept koji ja povezujem sa putovanjima, zato što vidjet ćete, to su keksići koje napravite sada, mogu da stoje mesec dana, bukvalno, zato što nema kvasca, nema ničega, ide pivo, evo to je ovo što smo sipali ovde. Aha, lepo. Tako da mogu dugo da stoje, a opet su u vezi sa pozorištem, jer sam ih prvi put u životu jeo u Zvezdara teatru. Eto vidiš. Posle predstave smo seli i donela je ženica, poslužila nam nekoj činiji, i to pre 15 godina, i odmah sam morao da uzmem recept, i od tada je ovo nezaobilazni keks u mojoj kući. Pa moram da priznam, družići se sa glumcima, a nije da se družila nisam, što privatno, što ovako,
ne uzimaju baš često recepte, nije baš da vole svi da kuvaju. Čak naprotiv, većina ne voli. A ja sam onaj tip koji ima više kreativne energije i onda na sve moguće i nemoguće načine pokušavam da kanališem tu energiju i kuvanje jedno od tih. Jedna od, dobro. Ali ono što vam je zajedničko svima, svi ste duhoviti. Pa čak i kad dođu tvoje kolege i ne znaju da kuvaju, oni se snađu duhovitoš. Pa naravno. Da, to vam je svima, opasni ste. Ali ipak mi je lakše kada spremam moj recept nego kad mi se nametne recept, jer i to sam snimao u nekoj drugoj emisiji. Snašao sam se, ali se ipak ne osjećam dovoljno prijatno. Ovo je nekako moj teren. Evo je, Sara je žedna. Hvala. Saro, samo ti uzme. Oći malo piva, ako hoćeš. Imamo ju kadru i možda je bolje da je sad vežemo da ostane ovde. Aha, kad je već tu. Da ostane ovde sa nama. Ajde, ajde, piješ. Saro, to ti je što ti je. Da. Žao mi što Saro ne mogu da vodim na sva putovanja, ali to bi bilo prekomplikovano, zato što su to avionski letovi koji traju po 8-9 sati. I negde, može negde stavlju u one, kako se to je. Da, i onda ide dole. To ne mogu da zamislim da je 9 sati među stvarima. I onda je ostavljam ovde, ali pošto je Sara neodoljiva, otimaju se mama, sestra, baba, tetka, svi hoće da je čuvaju, imam tu neviđenu sreću. Saro, dosta ti je vode, ideš gore. Ajde. Brzo. Neđo, čuvaj Saru. Vi je čuvate, a pošto sam ja opsednut s toćom. Naprav se ti ruku. Da, još jednom. E, tako. Dakle, Lazar nam pravi svoje keksiće, zdrave, rekla bih po ovome što vidimo. Da, rekla mi je sestra, nazovi ih lakijevi keksići, zato što ih lakijevi, kao to mi je nadimak Lazar Laki. A, to ti je nadimak, da, pa da se tako nazovu. Laki. Ide kilogram brašna, ovde je čisto belo brašno, jer sam ja takav recept poslao, pa ste mi vi pripremili belo brašno, ali sam ja, kako su prolazile godine, modifikao ovaj recept. I onda stavim pola kilograma belog, a pola kilograma napravim ja svoju smešu, stavim malo integralnog, malo kukuruznog brašna, ima sad ono brašno za Hrono Herb, ona mešavina, toga stavim pola kilograma i tako pravim. Znači ti to smučkaš sad? Ma da, to je, sad ćete vidjeti, to je vrlo jednostavno. Dobro, dakle stavite brašno koje imate, to je suština. Naravno, ispašću sigurno neviđeno smotan, jer to je tako uvijek kad nisi u svojoj kuhinji. Bez brige. Kašika soli, evo to smo isto pripremili. Velika, vidiš? Velika kašika. Ovo je kikiriki, prženi slani. I njega ubacimo, ja to zovem bzz čoper, ali ne meljemo da bude kao brašno, nego da ostanu, sad ne znam koja kamera me hvata, da bude ovako kao gromuljice. Znači, kao ono krambl, kao mrvice. Ok, jasno. To, gromuljice, mrvice. Samo smo ga istukli, nismo ga savljali. Jeste. Ide 200 grama, dakle, kikirikija. Onda ide 200 grama očišćenog suncokreta. E sada, ko voli da budu slaniji, on može da uzme slanu varijantu, a ja uzimam sirovu. Znači, ne pečeno, sirovo, neslano. Dobro, zato što ti već je kikiriki slan, pa da si stavio soli, pa nema potrebe. Tako je. Mislim, ali na kraju krajeva, kad se završuje, možete da ih posolite u slučaju da baš volite. Što smo stavili ovde. Ovo je susam, on je isto sirov, znači ništa se ne peče. Koliko? 200 grama. Sve je po 200 grama, ide 100 grama, ali možete i toga da stavite 200, neće smetati, lanenog semena. Lanenog sebe, ok. E sad, isto sam vam ja u receptu napisao, ovo je bila malo vlažna ova posudica, isto sam napisao u receptu malo kima, ovo je baš malo, može slobodno da ide 50 grama. Znači ja ne znam sad, ovde moj osjećaj da ima recimo nekih 7-8, stavit ćemo sada to, ali... Baš kim-kim, ne kumin. Pa ja to zovem kim-kim, sad ne znam šta je kim. Mislim, ajde, nauči me. Kad te ne kuni, kumin, pa isto izgleda, ali je skroz različite u stvari. Eto, ja sam ti rekao da ću da kaju dispali smotani da ne znam šta je šta. Nećeš, super si ti, Lazare. I onda to malo promješamo, tako da... Dobro, to nam je dakle ta glavna smesa za keksiće. Molim vas ovdje dodajte lakivi keksići jer ovdje piše samo keksići i to nije tačno. Sandrolina dodat će sigurno. Dobro, to sam sad na licu mesta smislio. Inače imam želju već godinama da uradim emisiju koja se zove Lakijeva kuhinja, ali koja je za decu. Znači, ne za odrasle, nego za klince. I evo sad javno pozivam, koristim ovaj prostor ovde, da oni producenti koji žele da me angažuju da napravim emisiju Lakijeva kuhinja i koja ne bi bila samo da klinci kuvaju, nego sam ja to zamislio kao kviz. Znači, kviz u kom se klinci takmiče i imaju čak i razne pomoći, tipa pomoć pozovi baku ili promeni pitanje i tako dalje. Eto, tako da ako neko bude zainteresovan, pošto ja sam jedan od onih koji nema nikakvu zaleđenu leđa, niko ne može da me progura, gurne tamo vamo, moram sam, evo ovako javno, zovite me. Tako i treba, bravo, Lazare.
sad kad smo ovo sve ovako smučkali, dobro, onda dodajemo pivo. Koliko? Pola litra. Ovdje smo sad podelili u dve čaše, zato što su prosto takve, takve male su čaše, nego stane pola litra. Jesi stavio sebi malo da ono sa strane ispod tezga i to? Ne, to hladi se, tamo frižider ove i sljedeće. I stavljamo pola litre ulja. Oho, pola litre ulja i kako si rekao, dve... Koliko ima ukupno? Pola litra piva? Pola litre piva, pola litre ulja. To je ispadne litar tečnosti na kraju. I sad to krenemo prvo da bučkamo sa ovom. A čim ćeš onda da bučkaš? Varjačicom, a onda naravno... A rukama. Tako je. Dobro, dobro. E, taman dok ti to bučkaš, sad mogu da te pitam malo oko posla. Šta sve radiš? Znam da si posvećan i sinhronizaciji predstavama i snimaš. Odakle kreni, odakle želiš. Možda najbolje od kulturnog centra. Dečji kulturni centar, to je moja oaza posljednjih nekoliko godina. Imam tu sreću da direktor Dragan Marić i Leontina Vukomanović, koja je tamo kreativni direktor, su nešto prepoznali u meni, očigledno, i godinama me zovu i godinama sa njima sarađujem. Malo pre nisam stavio svo brašno, sad ga dodajem namerno, zato što to sam rekao, ja sam malo modifikovao pa dodajem to drugo brašno koje je malo tvrđe i drugačije od ovog belog brašna, pa nisam siguran da li ide baš ceo kilogram ili mora malo manje. Dakle, tamo radimo Radost Evrope, evo to smo sad imali u oktobru, i prvi put 51. Radost Evrope išao online. Dakle, i to je bilo online. Eto, tako je. Do sad su klinci dolazili kod nas i bili po kućama smešteni, a ove godine smo morali da smislimo kako. I onda smo celo leto imali radionice, glumačke, pevačke, znači horske, pravili su klinci od gline neke stvari i tako dalje. I mi smo svaku tu radionicu snimali i svaka radionica je bila posvećena jednoj zemlji. Lepo. Tako da smo to onda prikazali online. Bila je i emisija na TV. Da, ali pored toga... Sad idu ruke. Aha, sad idu ruke, samo ti nastavim. Sad prelazimo. Čiste, pravo dva puta. Jeste. I pre snimanja, znači tri puta. Tako je. Ali ima i nešto što se zove zanimljivo vrlo za decu. Mislim, mi se odrasla što da ne. Postoje razne dramske sekcije, ali niko te nauči onaj tehnički deo, pa ispričaj ti bolje kako i šta radite. Sad smo prvi put pokrenuli u Dečjem kulturnom centru gluma pred kamerom za tinejdžere. I to ja sam već godinama gledam kako klinci igraju pred kamerom u našim domaćim serijama i filmovima i tačno se vidi da niko ne radi sa njima. Da, da. A razlikuje se kada ti staviš dete sad ovako, ovdje ima evo četiri kamere, i kada je ono nekako ušuškano u pozorištu. Mnogo, ili recimo u učionici u kojoj vežbamo. Jasno, jasno. Druga atmosfera, sve drugo. Potpuno je drugačije i sa njima to mora da se radi. Drugo, televiziji film zahtevaju brzinu, nema davljenja, ne možemo da vraćamo 100 puta. Nema praznog hoda. Tako je. I onda sam ja shvatio da prosto treba da se napravi takva radionica, da se klinci opuste, oslobode. Odlična ideja. Ko bude zainteresovan oko ove emisije, Dečji kulturni centar, sajt pronađe, ima radionica, glumo pred kamerom za tinejdžere. Odlično. Javi se i ja ću raditi. Bravo. Sve što ima veze sa kulturom. E sada, snimaš i seriju, igraš i u predstavama. Tako je. Sad sam snimao seriju. Miroslav Lekić me zvao, radi jednu divnu novu seriju, zove se Beležnica. I to je prvi put takva priča kod nas, kao Mulder i Scully. Ne smijem ništa više da pričam. Dobro, ajde. Gledat ćemo uskoro na jednom drugom kanalu, tako da pratite. Bravo. To mi je zanimljiva uloga. 1974. godine igram debelca. Koje godine si ti rodio? 83. 83. Dakle, pre nego što si se rodio. Da, tad nisam ni bio... Da, u planu, verovatno. Pa nisam bio ni u planu, kako je. Meni su mladi roditelji, majke me rodila u 20. Sad mišljam da li ona je bila u planu, ali tad bila još... Bila još u osnovnoj školi, da. Eto, to je to. Znači... Dobro. E sada, ovo testo može malo da odstoji, ali s druge strane nema potrebe, zato što, rekao sam već, nema kvasca, nema praška za pecivo, stavili smo pivo, tako da praktično možemo odmah da krenemo da pravimo kružiće. Keksiće. Ili keksiće. Nema, ja, ova radna površina je čista. Dobro. Prema što smo počeli da snimamo, sam ja to sve proverio. Okej, evo ja sam skinula prste da mogu da pomognem ako nešto treba. E, imam ja čašicu, sam doneo jednu rakijsku, evo je ovde. A, ja stavila dole, mislila da je višak. Ne, ne, nije, to je ovaj moja. Tvoja? Pa da, da, kao ovaj... Evo je. Kao modlica. To ću da imam iza mene neka. E sad, ovo testo razvijate recimo na debljinu jednog centimetra. Dobro. A može da bude i tanje. Opet sad sve zavisi od toga kako volite. A za mene čašica za rakiju nema, nema Đole, nema. Ne, Đole, ja ću da vadim, a ti ćeš da stavljaš onda tu da pređeš u ovo. Eto, tako da ćemo onda oboje da imamo... Funkciju. Tako je, jer to traje. Vidi, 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 vid
Pogledajte ovo, ljudi. A pa si Sara kako te gleda? Da, je Sara baš šrepom. Zato što Sara obožava ovaj keks. A jel, znači da zna o čemu se radi ovdje. Tako je. E, sad ti možeš da uzimaš ove. Sad je moram ovako brzo, pošto si ti brzo. Ne smijem da omanem nikako. Ja, znaš zašto sam ja brz? Zato što tog testa ispadne dosta. I sad vi možete da prepolovite, recimo ja sam stavio kilogram brašna i svega po 200 grama, a vi možete pola kilograma brašna, po 100 grama, svega, a onda mora se smanji. Onda ide 250 ml ulja i 250 ml piva. Ali pretpostavljam kad ovako puno napraviš, onda nosiš svojima tamo na probe ili predstave ili... Tačno tako. Ne, znala sam. Ja smo kod predstava. Gde mogu ljudi uživo da te gledaju? Mogu uvijek da me gledaju u Dečijem kulturnom centru. Tamo igram predstavi Marko Kraljević, Superstar. Onda Bakina škrinja, Od ljubavi zloća one moća. To su neki naslovi. Da, da, i sve su edukativne, sve su prilagođene i klincima u vrtiću, a i klincima u osnovnoj školici. I imamo jednu divnu predstavu koja se igra samo kad je lepo vreme. Igra se na Kalemegdanu i zove se Junaci srednjeg veka. Kada se mi obučemo u kostime i rasporedimo se na pet različitih tačaka na Kalemegdanu. To je samo leti onda? Da. Ja jedva čekam. I onda klinci imaju mapu. I prate mapu i recimo piše ja sam ko te i te kapije. Ali onda, pošto ja molim malo da se igram, onda se ja sakrijem da ne mogu da me pronađu, onda oni stoje, gledaju. A daj, hoću da vodim decu. Kako nisam znala do sada za to. Pa kako pametno, kako mi to malo znamo o svemu tome, baš šteta. Pa to ima bukvalno samo u Dečijem kulturnom centru. Evo sad sam ispao, ja sam sad hodajuća reklama za njih. Pa neka si, to je lepa stvar. Pa jeste, ali zaista se to edukacijom klinaca samo oni bave. Nekako mislim da su ostala pozorišta za decu malo ušla u komercijalu koja se meni ne dopada, a ovde se ipak držimo pravih starih vremena. I dalje, bravo. E, inače, Nemanjići, šta je sa predstavom tom? Nemanjići, Podela carstva, to je tekst režija Ja i još jedna predstava, Knez Lazar i Kneginja Milica u epskim narodnim pesmama. Saro, nemoj da cviliš, šta ćemo ti dati keks. Tako, samo da nađem keks. Evo, njami, njami. Evo, dobila si prva, Saro. Oj, boze, boze, ajde, tu sedi, jedi keksić. Nećeš. Ne, ona hoće ovaj koji praviš ovdje. Oblizuje se, oblizuje se. E. Sad ovako, pošto toga ima mnogo, ja ti nisam na početku napomenuo, u takav pleh može da stane 56 komada, čak i to znam. Znači, ide mnogo gušće zato što oni ne narastu. E, pa si si odmah rekao. E, pa, zaboravio sam, jer sad ja malo radim tvoje, malo tmoje. Evo, evo, zgusuću, evo. Da, da, ide ta gusta varijanta, zato što zagrejemo rernu na 250 stepeni, ali kada ubacimo ovaj keksić unutra, onda smanjimo rernu na 200 i pečemo nekih desetak minuta. Ne duže, super. Ne, ne. Koji je sad sistem? Čekaj, moram opet da perem ruke, da ne umastim ovu. Evo ga, pa dobro, ovako je okej. Ali ovo je lakše malo da pocrtamo ljudima, zato što lakše će da napravi, neće da... Ovo je dobro, za ujedem, dobiti keksiće i pivo odmah, ne moram da se strani da pukuješ. Nego nisi mi završio oko predstave, oko Nemanjića. Evo me ovde, kako je rerna, znači, i sad ona ima ovih 1, 2, 3, 4, 5, tu sam, tu sam. Prvo stavimo na nižu da bi zapeklo odoz dole, a onda podižemo gore da bi se zapeklo odoz gore. Ali nije ni tačan izraz da se zapeče, zato što se to bukvalno suši u rerni. I tu je fora. Znači, oni isto onako potpuno suvi na kraju. Dobro, ajde, nek ti bude. Znači, ne peku se, ama na 200 stepeni se peku. Ne, ne, onda ih smanjimo, to je fora. Znači, ovo je jedna vrsta keksića koje ne možete sad kao ubacite tu i onda odete da gledate seriju. Ne može. Nego morate malo gledati seriju, malo trčite do šporeta. Okej, dakle, 250 stepeni, pa kad stavimo, onda 210 minuta. Tako. Tako. E, sad nećemo sve ovo, zato što ima dosta. I Nemanjići peti put, klap, pošto nikako da mi odgovori do kraja. Meni je bilo zanimljivo da radim predstave koje ne postoje u Beogradu i koje se bave srpskom istorijom. Ne znam zašto to niko ne radi. Imam mnogo prijatelja u inostranstvu, jer sam obišao, to smo već pričali, mnogo toga. I onda, kada oni dolaze u Beograd, me pitaju gde možemo da pogledamo neku predstavu o srpskoj istoriji. To nema. Pa onda je logično kao da ih pošliš u neko drugo veliko institucionalno pozorište. Nema. Tako da sam onda ja seo i odlučio i 2013. prvi put sam uzeo epsku poeziju i napravio predstavu Knezu Lazaru i Kneginji Milici. E, tek posle su se setili pa napravili to i u Narodnom pozorištu i još u dva pozorišta u gradu. Ali ja volim da kažem, ja sam prvi. Inicijator, eto. Da, pokrenuo sam prvi. Da, da. Keksići, prnara muzniti, gotovi. E, ovako izgledaju keksići. Sad opet jurim kome snima. I sad možete da primetite, znači oni su te neke kao zlatno-žute boje i od zdole i od zgore. Znači morate da vodite računa. Ko?
kad ih pečete, da ih ne pustite, inače će da pocrne i tako dalje. Kad ih jedete, ne morate, kako su ukusni. Da, dobro. Oni nisu sad ona varijanta, ne znam, kao kad uzmeš tortu kremastu, pa kao, jao, kakav ukus i tako dalje. Ne, šta je ovo? Uveče, kad sednem da gledam filmove ili serije, ono što volim kad uspavam decu, umjesto svih onih grickalica da uzem ovo, tako? Da. Hrskavo, slankasto, iskreno nisam očekivala da su baš ovako dobri. Evo ćemo i njih da služimo, snema. Sad mi je jasno kako da ne, zašto si tražio resa. Saro, ti si dobila. Ti si svoje dobila. Tako, tako, ali njoj je uvijek draže da jede od drugih. Hvala. Tako. Ma daj, Sari, još jedan. Vi ćete da dobijete posle. Daj, Sari, još jedan. Ali nije pojela ni ovaj. Neće, iz nepoznatog razloga. Možeš doći iz tvoje ruke, da, to je. Evo ovdje stavimo da se... Jel hoćeš, Saro? Vidi, hoćeš. Tako hoćem. Davno sam rekao da je to kuće koje bi me prodalo zbog parčenceta slanine. Eto, to je to. Ispostavilo se. Ispostavilo se da je tač. E, pored ovoga, imamo na brzaka, pošto je dan bundeve. Tako je. A meni su puno usta ti priče i onako... Si profesionalac. Da, evo, nećemo da odiram ovu tvoju divnu bundevu koju si nosila na glavi. Ovdje sam pripremio i sečena je bundeva na 4 komada i treba da je stavimo u rernu. Samo ćemo malo soli, znači to vrlo malo, znači ništa ne preterujemo. U stvari, to je namaz od bunde koju praviš. Da, pravimo namaz od bundeve da bismo imali u što da umačemo ove kisiće. I malo samo stavimo maslinovog ulja. Mada, iako ne napravite namaz, nije svak sveta, meni su kisići ovako više nego dobri. Tako. Dobra. To je to i možemo da stavimo sad neki začin, zavisi šta volite. Ja mislim da je ovo origano, jeste. Moram da mirišem, izvinjam se, nije moja kuhinja. Ovdje sam gost. Origano, origano. Origano, origano. Ja tebi ne smeta ako je nasim da jedem, a ti nas više pričaš. Samo njami, njami. Dobro. I to je to. Znači sad možete da stavite bilo koji drugi začin. Mirođija, ne znam, majčina dušica, može i ova tucna paprika, znači šta god hoćete. I onda to stavimo u rernu, u kojoj ja već imam gotov proizvod. Evo. Može i tako. E sad, vraćamo se na onaj bzbz koji sam pominjao na početku. Treba mi jedna kašika koja bi mogla da stoji ovde. Ja sam... I onda uzmemo sad, ovo kako lepo kažu, meso od bundeve i stavimo unutra. Jeste, Saro, znam ja bi cvileo da sam na tom mestu jer si primetila da se ovde nešto događa. U čemu ti ne učestvuješ. Tako. Ili jede? Ne, baš jedan nevrlata. Ali onaj drži sa strane. Onaj neće. Onaj. Možda ima u njemu nešto što se ne dopada. Gle, gle. Ali još nisam vidjela što jede ovaj neće. Onaj. E, ali ona je nevrlata. Znači, ona jede lubenicu, jede paradajz. Znači, jede tako neke nenormalne stvari. Mislim, ova sveža šargarepa, to je omiljeno. To je na dnevnom nivou, bukvalno. Ovo dok ja kuvam, onda moram da joj dam šargarepu da bi se smirila. Inače, pošto je kod mene ovaj radna ploča malo niža, ona je gore. Ovako se šapica. Genijalno. I snima šta se događa. Sara, ti si car. E, tako. Stavili smo to. Dobro. E, sad, ovdje kod vas je svojim ubrusu malo komplikovano. Ide brže kad imaš svoju krpu. No, brinim. Trebalo je da ponesem krpu. 2 čena belog luka. Stavimo. Kad ti dodam tamo da ti bude lakše. Može, ajde, pređemo onda ovdje da to pravimo. Uzmemo pola limuna, iscedimo. Pola limuna. Tako je. Da dam kašiku za ovom. Na maslac. Da. Pa sad na ovu količinu ne bih stavio sve ovo. Stavio bih pola. Tako. Maslac, otprilike, to vam je 100 grama. Ovde? Pa ovo što sam stavio 50. Ja, dobro, 50. Tako. Dodamo malo soli. E, sada opet možemo da stavljamo začine koje hoćemo unutra. Znači, možemo da stavimo opet ovaj origano koji imamo. Koji smo stavili do duše od uzgore, ali možemo sada da to ponovimo. I sada da ne bi ovdje pravio haos buku, znači bzz, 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 i stavimo da se malo ohladi u frižideru. Dobro. Također imamo gotov proizvod, sam mislim da se hladi i dalje. U frižideru. Da. Evo ga namaz. Od bundeve je ovdje. E, hvala vam koleginice. Hvala. Sad ćemo ovo da očistimo.
Tako, i recimo da je ovo finalni proizvod, znači keksići koje možemo da umačemo u ovaj bundevu. Zdravo jedno, zdravo i drugo, nema gojenja, uživate i jedete. Uzmi onda jedan, da živeli. Ajde. Ovo je to. Lazar Dubovac. I Sara. Sara. Thank you.